Zdravko Čolić se osvrnuo na početak karijere i otkrio šta mu najviše nedostaje. Najveća muška zvezda Zdravko Čolić nastupao je sinoć u Crnoj Gori, te sa medijima porazgovarao o karijeri i planovima. "Nisam se nešto stilizovao. Ovo je jeftino odelo, obično odelo. Prošla su ta vremena, ranije sam ja odlazio u Englesku i tamo kupovao. Bilo je bitno da na bini imaš šiveno odelo i da bude scenski, šljašteće. Svašta se menja kako čovjek stari, život se menja, ali ja se nadam pozitivno. U smislu neke zrelosti, druženja, ali i karijere," rekao je iskreno pevač i otkrio za čime žali. "Žao mi je što retko izdajem CD. Ne znam da li je to zbog saradnika, producenata. Mada i ja posljednjih godina pišem sam pesme. Pre smo za 3 mjeseca pravili ploče, a sada je sve sporije. To mi je žao. Voleo bih da izađe više novih pesama. Postoje pesme koje mlađa publika ponovo otkriva. U 90% slučajeva pesme bolje zvuče uživo nego na snimku. Često pevači govore o tome kako su oni odbili neku pesmu koja je kasnije postala hit. Desi se uvek da ti promakne pesma, ne prepoznaješ je. Neko posle prepozna tu pesmu, bolje mu legne i posle naprave od toga hit. To se dešava," zaključio je kroz smeh pevač.